U Belu kuću upravo stiglo, nagrada za pobedniku igrici kao i pismo velikog šefa. Draga elita u današnjoj igri pobedila je ekipa u kojoj su bili Mesur, Matora, Lakić, Miona. Čestitamo pobednicima i šaljemo vam nagradu. Podsećamo da u njoj mogu uživati samo pobednici i da je ne smeju deliti sa drugim, glasilo je pismo. Mesur je nakon toga podelio pobednicima bogatu nagradu.